ratata, ratata. Ta-ta-ta, mami. Nema, za nekoga nema zime. A kad za nekog nema zime, onda nema zime, vidi, vrate. Ja sam dete iz provincije, iz Šapca, mi smo navikli da budemo očeličeni i jaki. Bravo, stare moj. Stranu. Ne, ja sam prizvao proleće, iako je još nije vreme, još koji dan, ali ovaj, za mene je proleće, počelo je sunce i ja koristim sve te, sad taj period sunčanog vremena da onako se napunim tom pozitivnom meni. Bravo, legenda moja. Zato sam ugrejan. Slušaj, pa ti, ne znam šta se to dešava, znači, ali kidaš u poslednje vreme, da li te malo ponela i ova energija sa tom pesmom, pa verovatno i vidim i ovde večeras, ono, sijaš, brate, ono, odmah tu sa svima, idemo, pa jako, da. Grmimo, osmek idemo na lice, čao. Hvala ti na tome, pa... Vidim da si zadovoljan, ono, da prolazi dobro, jel da? Jesam, rata ta prolazi sjajno, ono što je još bitnije, ulazim u studio od sutra. Opa. Krećemo da radimo novu pesmu, uzao sam još jednu bugarsku pesmu s jednim sjajnim bugarskim autorom Danielom Ganovom, ko prati i zna i tekako koja je to veličina imena. Dobro. Tako da sam srećen, nadam se tamo u maju da ćemo imati premijeru nove pesme, novog singla i tim povodom verovatno ćemo se ponovo i družiti i ti i ja pa i tvoj kolega. Bravo, jeli, hoće pasti neki duet kad smo već kod Bugara sa Azisom ili sa Spasiteljkama ili ko još ima ta... ima ih mnogo, Galena neke Preslava. Neke Spasiteljke, neke seksi Hani, cice, Reni, ovo ono. da ti kažem iskreno, dobio sam ponudu za jedan sjajan duet sa jednom velikom bugarskom zvezdom koja je kod nas jako popularna. Galena? Ali ne mogu da kažem u čemu se radi, o kome se radi, zato što počeli smo sa pregovorima, čuli pesmu, sve tekstu radili, ali smo u obavezama i ona i ja, sad evo ja pripremam pesmu, ona priprema pesmu, tako da smo malo to stavili na stand-by, na neku pauzu, ali smo i dalje u kontaktu, tako da možda se i desi neka kolaboracija sa Bugarima. Ja bih voleo. Idim ja, pucaš ti na Evropsku uniju. Da. Osvajaš Evropu, Evropsku... znači. Vidi da ti kažem, nisam imao u planu, ali od kako sam snimio ovu ratata, jel, bugarsku pesmu, aha, Bugari su nekako, bugarska publika skrenula pažnju na mene, ne znam zašto, dopada mi se. Ugroziš Bobana Zdravkovića tamo. On je zvezda, on je zvezda, znači tamo. Da ti kažem, poredaj me više s Miletom Kitićem, jer aha, on je tamo velika zvezda, ali ne bih Mile, ja tu da, kako si rekao, nego ja bih samo da nasledim, ne bih da ugrozim. Bi da ja bih da nasledim njih i da ja bih bio zadovoljan da nasledim nekog od tih pevača kada je Bugarska, eto, u pitanju. Aha. Uskoro idem i da nastupam tamo i tako dalje, tako da mi je to drago što se izdešavalo, nekako u Bugarskoj sam brže tržište otvorio nego čini mi se ovde, s obzirom da ovde već evo par godina postojim, ali Bugari su odmah posle mesec dana me uhvatili. Bravo, reci mi molim ti jednu stvar, još uvijek pamtimo tvoj nastup koji je bio fantastičan i ispraćen jako u Zvezdama Granda dok si se takmičio, JK da, te je baš podržala i ona čuveni je bila, i skoro je to počelo ponovo da se šeruje. Da. Po društvenim mrežama. Mislim da si to čak i ti delio, čini mi se u trenutku, ali i na Twitteru su delili iz nekog razloga ponovo. I reci mi, evo sad kad pogledaš taj snimak posle toliko vremena, kakve emocije budi u tebi? Dakle, ti si je tada otpevao Karli imaš dobar batak, jel da? Tako je, to je ostalo i do dana danas. Pevao si pesmu, da. Jeste. To je ostalo i do dana danas Lengi. Kad mi traže na nastupima, traže mi da pevam to Karli imaš dobar batak. Ponosan sam na to. Stvarno sam ponosan zato što to nije bilo niti planirano. I stalno me to pitaju, jeste vi to planirali? Ne može to da se planira. Jelena je bila u žiriju, pritom nije bila moj mentor, nego me je ocenjivala i onda je dala glas i izašla na scenu zajedno sa mnom. Ja sam baš ponosan na taj nastup i uvek kažem i uvek ću to govoriti i ovako javno se zahvaljivati njoj. Taj nastup je mene onako vinuo u pa da kažem, izvojio zvezde. Jeste, i od tada je krenula i neka medijska potražnja za mnom i tako dalje, tako da sam ja od tada, posle nakon tog nastupa, u kom sam ispao, by the way, snimio i pesmu i tako dalje, onda su me ljudi počeli povezivati sa tim što je meni bila velika odskočna daska. Da. Jelena je ispala ozbiljan car, kao što jeste inače, i i eto, podržala me, ajde da kažem, ako se to može nazvati podrškom ili šta god to bilo, to je bilo svakako dobro za show i nešto što je meni mnogo donelo. Jeste. E sad, pošto si ti jednom prilikom u intervjuu jednom rekao kako jako često pevaš na proslavama kada su razvodi u pitanju, je li to i dalje stoji, je li dalje to ono... Stoji, aktivno? da ti kažem, od kako sam počeo da pričam o tome, aha, javno... Još više su počeli... Ne, nego su sve manje počeli da me zovu na razvode. Nemoj da pričaš! Da li su počeli ljudi manje da se razvode ili možda sad neće da se otkrivaju previše, jer kad vide da ja dođem da pevam, onda se to o čemu se radi, boje se možda vas novinara da ne dođete negde, ne znam, ali desi se po koji put i dešavalo se zaista, mene stvarno ljudi pitaju kao, je li to stvarno ili si ti to Marman? Ja sam to onako rekao
iskreno u jednom intervju, dok smo mi pričali, ja sam rekao i razvodi, ba i duje sam u tom periodu nešto radio. I onda su svi za to uhvatili i nisu mi ni verovali, ali stvarno, ja kažem uvek, na kraju više ne nabrojam šta pevam, nego kao samo neke na veselje, a nekom je razvod veselje, tako da ja pevam samo neke na veselje. Jedna vest koja je danas osvanula jeste da se razvode Jelisaveta Orašanin i Miloš Teodosić. Malo pre sam video. Jesi video, jel da? Na Twitteru. To je stvarno šok za mnoge. Pa me interesuje, da li ti možda pade na pamet neka pesma koju bi možda otpevao njoj, ako bude kojim slučajem slavila i zvala te, ili njemu možda? Ima tu dosta pesama koje mogu da obeleže neki... ne bih pevao neku tužnu, sentimentalnu, ali bih pevao neku koja će da bude pozitivna. Početak kraja, početak ili početak nečeg novog, novi život. Sada ne mogu tačno osjetiti neke, ali neka ide život ili nešto tako, kao ja se ne žurim, dobijem ponekad, nekad izgubim, što kaže Slađa Allegro. Tako da u životu je sve pretakanje iz jednog u drugo. Nekad izgubiš, nekad dobiješ, gledaš da dobiješ više, da izgubiš manje i onda to je neka možda pesma koju bih ja posjetio, ne samo njoj, nego svim onim koji se razvode. A, znaš šta je sad fora? Tek smo živi i zdravi. Jeste. Ono što pričaju, to je piše se po medijima i što se priča, onako ispekuliše, sad ne znamo da li je to istina, kao da je navodno preljuba bila razlog njihovog rastanka. Dakle, neko je tu nekog varao, malo se osladilo sa strane i onda znaš već kako to ide. Pa ne znam da li možda... Ništa novo. Da, jer znaš možda pesmu Varala bih varala od Dragane Mirković? Varala bih varala, usnama te oprala, samo da te poljubim. E sad da nispadne u stvari da ne aludiramo na to da je ona... Ne, ja samo pevam onako kad si već me pomenuo na to. Jeste, da. Pa vidi, razlozi mogu biti svakakvi... Može i ona, varao me dragi, varao, pa šta, jel ili... Pa da, ali imaš i onu staru jednu od, mislim, Ipčeta, varale me mnoge i ja sam ih varao. Da, svašta to, da ti kažem iskreno, nisu mi baš mnogo to na ovim razvodima tražili. Su to žene koje slušaju uglavnom neku malo drugačiju muziku, čak i kad dođu na te u žurku, kao da su slave rođendan. Tako da, one su potpuno opuštene. A sad da se vratimo na drugu temu, kad je... ajde, razvod, razlaz ili kako god, šta god da je tema, šta god da je razlog, nije lepo, ali opet živimo u tom vremenu kad definitivno je bolje dobar razlaz nego loš brak ili dobar razvod ili loša veza ili šta god to bilo u svakom slučaju. Toksični odnosi, ja sam uvijek za to, sklonite sve toksično oko sebe, kakvi god to ljudi bili, koliko god možda da volite neke ljude, ako ćete biti srećni, jer... kad su ljudi toksični, osjeća se u vazduhu, onda se dešavaju ružne stvari. Jeste, tačno. Ćao. Ekipa, pa dobro. Još ih pozdravljamo sa svima. Pošaljemo poljubce i ostalo, znači, na sto strana. Reci mi, molim te, šta sam teo ti kažem, koliko pratiš tu inostranu scenu i da li si možda čuo ovo za Kate Middleton? Svi se pitaju, ceo svet se pita, gde je nestala Kate, šta je sa Kate? Prvo smo se pitali gde je nestala Britney, evo sad Kate. Da, stalno stvarno, neki skandali. Ovo neki skandali. Priređuju nam mnogo problema ove svetske zvezde. Jeste, ove svetske zvezde, kažem, stvarno. I na sve to dođu i ove naše da prave probleme. Jeste. Ne znamo gde ćemo više od skandala da se okrenemo. A ti hoćeš u Evropu, pa posto ja hoću u Evropu, vamo snimam neke pesme. Ne mogu da isprati se, ne mogu da uđem u studio, moram da isprati. Zatim, sada šalim se. Ali, ono što je sigurno, da ti mogu da napravim jednu paralelu kada je, na primjer, svet i mi, kad smo upitali ovde XU, oni prave daleko veće skandale i stvari nego mi. Ili, pak možda, i ne prave, možda to i nije veliki skandal, žena je samo nestala, ko zna gde se povukli, šta se tu desilo, ali to mediji toliko naprave svetski da... ispadne kao ono, ne znam šta da se dešava. Da. Mislim da kod njih više nije zanimljiv razvod, da kod njih, mislim ono kao super, razveli su se, što, prevarili se, nisu, i tu je kraj. Ali ovim nečim, mislim, ipak je to ugledna jedna porodica, zamisli da se to desilo pre 30 godina, da, to bi bio skandal. Skandal epskih, i sad isto je... Isto prevara, znaš? Molim? Isto su se nešto varali, on je varao, Vilijan je varao nju, ona je... To je očigledno... Pa šta je ovo, da li ima danas vernih čoveče? Ovo nije ne normalno. Ne, izgleda da nema, ja ne znam. Ksanderu, šta je ovo, čoveče, svi niko varaju, vera, svi se... Zato je Ksander sam. Ksander ne veruje niko više na ovom svijetu. Bolje je kad si solo, što bi rekao Milanče. Bolje je kad si solo i šta da radim, ne znam, mislim, posle... Živim u eri, ja uvek kažem, tih društvenih mreža, sve ti je dostupno, sve ti je dozvoljeno, sve ti je blisko, na jedan klik vidiš sve, na već drugi klik možeš to i da dobiješ, znaš, ono kao dopisujete se malo, već to ide. To je nekako sve postalo normalno i sad očigledno vidiš da se, ajde, što pred
ono, u normalnom nekom svetu, ali mm-hmm. počelo je da se dešavaju u svetskom show biznisu i tim svim stvarima, tako da više je to sve nekako otišlo. Otišlo predaleko. Pa da, i više mislim da se to neće vratiti. Mislim da će to da bude zauvek tako, u svakom slučaju, ali... Avaj Bože moj, nek smo živi i zdravi, pevat ćemo pesmu, sad ćemo, morat ću sad, dobra, ajde ovu pesmu novu, ima neku da napravim pesmu za možda rastavljeni, rastavljeni, ali večno zaljubljeni. Što ću samo ti kažem, nešto tako. Ima nade za tebe, ali znaš? Misliš? Da, najavili su uskoro robote, lutke, kako god, ali robote koji su, ovaj, kako se zoveš, koji će onako dosta podsjećati na ljude. Dobro. I kaže, ljudi više neće biti usamljeni. Aha, da li će da bude veran taj robot? Šta misliš? Neće smeti da mrdne. Pa da, da, ide, vidjet ćemo. Ja ni robotu ne verujem. Ti komanduješ, ti komanduješ. Ja ni robotu, ali vidi, kad to izađe, probat ću i javit ću ti kakve su ti se. Jao, znači, moja jedina, moja posljednja šansa jeste robot i to je to. Eto, ne ide ovako, ide mrdne. Pa šta bi mog da, ako ništa. Znaš ono, sad su počeli, mislim sad, počeli je to pre par godina, vidim, aha, opet preko, venčavaju se sami sa sobom. Da, kao, da, ovako, jesi, jesi, ja, jesi. Evo, bit ću prvi u svetu koji će se kao venčati sa robota. Bogatstvo ostavljaju svojim kućnim ljubimcima. Svašta ima, pa evo, ovaj, kako se zove, čini mi se su to Kinezi već najavili, ili ne znam nijako, ali već kreće, u stvari, ta robotizacija uskoro, ovaj, pošto najavljuju, mislim, to pričaju, pa kao, generalno će biti mnogo raznih i kao navodno, oni koji su usamljeni, koji ne mogu da nađu srodnu dušu, koji ne mogu da se zaljube, koji ne mogu, kaže, bit će iza njih nešto. Dobro, da ti kažem, još nisam usamljen, ali u narednih par godina, ako se ništa ne promeni u mom životu, idemo u Kinu po taj robot, pa ćemo da vidimo šta će se desiti. I, jeste plašiš malo tog novog vremena koje dolazi? Joj, ne znam šta bih ti rekao, to ti je dobro, a i teško pitanje, da se plašim. Nekako se i plašim i ne plašim, aha, iz razloga što vidim da to sve ide dalje i dalje, znači nekako se ne vraćamo nazad, naravno, kao društvo idemo napred, sve to donosi svoje i pogodnosti, pa i te neke druge stvari. Sa druge strane, opet smatram malo i kako zračeš, tako i privlačeš, da nekako i svojom energijom, a i onim što je, nekako jesi, da privučaš normalne ljude, drugačije ljude i tako dalje. Da. Negde... S jedne strane, verujem da ćemo zaista onako napredovati, evoluirati u ko zna šta sve u narednih 10 godina, ali ovaj, opet verujem u prave ljude i dalje verujem u te neke old school stvari, hajde tako da kažem. Eto, bravo, naravno. Bravo, care. Dobro, ništa, pratimo tvoj rad, tu smo. Maj, družimo se ponovno. Nemoj sutra da kreneš da slinaviš, da šmrckaš, da... Pukne glas ili nešto, u kratkim si rukajima napolju smo, posle ja da budem krivi. Neć, tebi je sve oprošteno. Bravo, hvala care moj, hvala ti.